Ti si. Ako nema, imam jaja. On baš voli nas dvojicu svima. Ajde, šta ćeš da kažem? Kaj trebam reći? Na krvu smo. Ali nismo, zašto lažeš? Znači ovo Bitola? Ne, neki random manastir. Neki random manastir. Stvarno da. Ko ti si mi sve jedno ljepše još uvijek. Je lijepo to, ali gledaj, kad tebe vidim. Rađe tebi snimam. Umjetnička. Kada će video biti? 30 minuta Snimit ćemo vlog samo od tim crtežima. Hvala, mirno budi, jako mirno. Znači snimam sebe u tvojim naočalama sad. Znači, ovo je predobro izgledalo. I ovo lijepo biljati. Odlično. Kaj misliš koliko ima to sve skupo? To je sve novac. Znači ovo sve kaj se sjaji, sve je novac. Ima jako puno. Onda ljudi kažu da nemaju novac. I onda se kaže da je kriza. To je ono blago kaj šlopak hoće. Znači, ako baciš novčanicu od 100 eura. Upravo smo izašli van iz muzeja iz Mildovače i u toj zgradi je u srednju školu išao prvi turski predsjednik i osnivač moderne turske države. Stay in school, kids. Došli smo u Herakleju. U prvom, znači, među prvim izvorima, posebno nakon Oktavijana, latinskog svjedočenja. I naši ona je predložila čak jedan Ja bi piva, ne bi staja, da se staranju navrati. Ne bi